Magnus Domus gradnja je smogla snage, a boga mi i hrabrosti da uđe u ovako veliku investiciju. I ja moram da kažem da mi u ovom trenutku očekujemo ulazak jednog nemačkog investitora takođe, što znači da će ovaj projekat biti realizovan po standardima Evropske unije, jeli, a to znači samo kvalitet. Znate da se ovde radi najbolje, je tako, najkvalitetnijih materijala. Jedino se ovde poštuju rokovi i mi smo jedina firma koja do sada nije imala apsolutno ni jednu jedinu informaciju. Čekiraj radnike, oni moraju da liče na radnike i ono tamo mora da liče na gradilište. Okej? Okay. Razumeš srpski, kad će biti plata? Kad? Biće, ovih dana. Pa bolje da bude. Šta su vaši zahtevi? Da se isplati sve što nam se duguje. I dupla dnevnica. Samo da ovo dobro prođe. Ako sve bude u redu, daću ti deo firme. Da su mene i tvoje godine, otišao bi odavde u pičku, u materinu, ne bi se mislio. A šta je tamo negde kao bolje? Mnogo je bolje, mnogo bolje. Muka mi je!